neke strane možda ušli u utakmicu sa malo više respekta prema Sparti? Pa, znate kako, mi u svaku utakmicu ulazimo sa nekom dozom respekta, međutim, u prvih 15 minuta ja mislim da su oni pokazali više respekta prema nama nego mi prema njima. Međutim, kada svi se branimo kao ekipa, kad smo kompaktni i kad napadamo kao ekipa, mislim da nam niko ništa ne može. To smo pokazali večeras, nadam se da ćemo nastaviti. Mislim da je presing ipak presudio na njihovoj polovini. Jeste, presing, jeste, izašli smo. Pa uz podršku navijača, znate kako je, daju nam neku snagu, izašli smo visoko na njih i eto, isplatilo se. Da li su oni možda odsekli tako na početku od te pesme? I od... Pa, verovatno jesu, verovatno jesu. Koliko vam je prijalo, da tako kažem, atmosfera pred utakmicu, gde niste smatrani favoritima, gde se nije toliko ni pričalo o utakmici, gde je veći pritisak možda bio na Sparti? I koliko će vam sad biti možda veći pritisak s ovim boljim rezultatom u Pragu? Pa znate kako, ja sam ovde od 8. godine i odrastao sam na ovom stadionu i ja ne znam da je Zvezda igrala na Markanija da nije bila favorit. Kogoda je dolazio ovde od ekipa, Zvezda je nekako očekivala se da pobedi i napravi dobar rezultat. Ok, možda su svi predstavili da su oni favoriti. Eto, bilo je nekako 50-50, mi smo izašli kao pobednici i drago mi je zbog toga. Ko je zadužen za muziku koju se čula sad iz svačionice? Pa iskreno, Smoktana ponadio.